Znaš ka? A se poželim... Gde si, Mitro? Brate. Kakva si ti, pička, znaš ka? Šalim se po toga, šta ima? Evo ništa, evo stigu BG. Šta si teo pitati, brate, jel onda šta kontaš, jel postoji šansa da dođeš za Novu godinu? Pa postoji šansa, brate, postoji. Samo da vidim sa ovim mojima, pošto su oni isto nešto pričali, pa mislim ništa nije zvanično, nisu oni organizovali sve to, samo da vidim s njima kao kako će, šta će, hoće da vidim da li su nešto organizovali sve to. Pa ti dođi sa njima, brate moji. Pa da, pa to pitaću da vidim ako su oni za, pa bi ali mislim kažem ti 70-80% bih došao. Bravo, Batonga, bravo. Tako da kažem ti još ništa nije zvanično, samo se čujem sutra s njima, ali javljam ti u suštini sve. Bravo, Batonga. Ili dođi s nekom devojkom. Pa vidjet ću, brate, kakva devojke više. Što? Šta, razočarao si se? Pa ne, nisam se razočarao, nego pa kažem ti, ovo me ostavila skoro i onda mi nije baš, znaš, Brat. Dobre, i u live-u sam pa čisto da znaš. Volim to, pozdrav za sve ljudi. Brat, što ostavila ti jebem je, ništa, ajde, ništa, čujemo se, Batonga. Jebik, ništa, ajde. Ajde, drži se, aj čao. Hvala, brate, drži se, čao. Mitra, Batongica, ostavila ga devojka, jebi ga. Nije lepo kad te ostavi devojka, znam taj osjećaj. Znaš ka, like stream, koga sledeći?